Ljubomir Obučina iz Melenaca po struci je veterinarski tehničar. Zajedno sa suprugom Vesnom, sinom Ivanom, ćerkom Milicom i majkom Ivankom bavi se ratarstvom i stočarstvom. Ovim poslom počeo je da se bavi odmah nakon srednje škole kada je nabavio prvih 10 priplodnih junica rase Holstein. Radio je i u lokalnoj veterinarskoj stanici gde je, kako kaže, stekao dosta iskustva o stoci. Posao je napustio kada mu se rodio sin, a dotle je uvećao stoku na oko 100 grla. Kupovao je i zemlju i kaže da bez podrške porodice ništa ne bi uspeo. Ovo je mukotrpan i rudarski posao gde nema odmora. Ko voli može da uspe, ali žrtva mora da postoji. Nema znači ni Uskrsa, ni Božića, ni krsne slave. Jednom je jedan stari čovjek iz Kumana rekao neki deda Ljubiša Stančić, kaže, ti sad kad bi ti došao patrijarh Pavle, kaže, ti ne bi ga mogao ugostiti jer bi morao da ideš da namirivaš i hraniš stoku. Banat je najsurovija regija Vojvodine, kaže Ljubomir. Sve je ravno, nema hladovine, živi se na otvorenom, a uvek nedostaje i voda. U Banatu uvek treba voda. Znači, za kišu ne treba nikada da se čovjek stara da je puno. Sada smo u proteklih 7 dana imali preko 100 litara kiše po kvadratnom metru, što je jako dobro došlo za kulture kao što je suncokret i kukuruz. Znači, popravilo je stanje u ataru i verujem da će to biti do kraja jako dobro, da će prinosi biti solidni. Imali smo pšenice, sigurno da ima mnogo bolji ratara, ja se to ne takmičim i nisam iz te priče, ni ja ni moja porodica. Mi smo imali prinose od 2 tone do 3 tone po katastarskom jutru. Imali su ljudi više koji se bave, znači, čistim ratarenjem, koji su se posvetili toj proizvodnji. Cene useva ne pokrivaju troškove, posebno kod nas koji, znači, nemamo tako velike prinose. Mi smo tu gde jesmo i takvi kakvi jesmo. Moja porodica se dopunjavamo stočarstvo i ratarstvo. Znači, proizvodimo mleko, meso, telad, prodajemo, ne tovimo bikove, ne možemo da stignemo, nema ko da radi. Problem je jako velik radna snaga koja je nema. Sve ko god je radno sposoban, osnovane su neke firme koje su dobro došle porodicama koje nemaju puno zemlje, koje nemaju puno stoke, znači otišli su u grad da rade, ali po meni to su niskoproduktivne firme koje će uništiti taj srednji stalež. I ta porodica koja je imala 3-4 krave, 2-3 krmače, svinja, živine, to je sve sad prodato da bi ljudi otišli da rade po fabrikama gde ostvaraju neku platu koja verovatno pokriva njihove životne troškove. Ali stočarstvo i ratarstvo ispaštaju. Nema dovoljno stoke, kaže Ljubomir. Plasman robe i cena mleka su bili jeftini, a proizvodnja je skupa, pa su ljudi odustali od bavljanja mlečnim govedarstvom. Ovaj posao mogu da rade ljudi samo koji to izuzetno vole. Ko računa koliko gibanica ima listova, ne jede. A mi što držimo stoku, ostali smo tu gde jesmo zato što volimo i možda ne znamo drugo da radimo. Ne znamo da odemo od ovog dalje. Uz neke ponude bilo je kod mene da odem dalje, sin da se zaposli, ćerka da ode, bila je pozvana da ode u Rusiju, Milica je absolvent veterine, ostalo je par ispita, da ode u Rusiju, ona je ostala da gradi demografsku kartu Vojvodine, sela gde živimo, i moj sin je ostao. Ljubomir ima oko 200 hektara zemlje i 200 grla stoke, ali i veliki problem, na salašu nema struje. Molim ovu vlast da me razume, da mi pomogne, da dobijem jedan kabel kako bi olakšao ovaj rudarski posao u poljoprivredi, u stočarstvu, znači proizvodnju mleka i mužu mleka na otvorenom prostoru. Krave su po ceo dan na pašnjaku, a muzu se uz pomoć agregata i traktora koji okreću vakuum pumpe. Ovo je primitivan način muže, kako naš sagovornik kaže.
Ipak, ljubav je tolika da ne znaju za drugo. Krave su u tipu Holštajna, dobro podnose ove uslove života na pašnjaku, adaptirane su. Tu sam ja svojim znanjem i upornošću adaptirao te krave, držeći ih evo već skoro tačno 30 godina na pašnjaku. Selekcija je bila vrlo surova, sad to moram da kažem. Ono sve što nije valjalo, to je uginjavalo. Ostale su enormno dobre krave, enormno. U tipu mislim da imaju dobru količinu mlijeka, znači ubacivanjem dobri rasni bikova, holštajn rase, na uslove, na otvorenom prostoru, da mogu da izdrže velike temperature, zimi da mogu da izdrže niske temperature, da su 365 dana na pašnjaku. Ljubomir nije specifičan stočar, njegova stoka je non-stop na pašnjaku, osim u slučaju nevremena. Što se proizvodnje tiče, dnevno izmuzu 300 do 700 litara mlijeka. Nekada kada je bilo radne snage, na ovom salašu se dnevno proizvodilo i do 1300 litara mlijeka, priča Ljubomir. Mlijeko plasiramo Zrenjaninskom mlekoproduktu, to nam je partner, dobar partner, znači ne ostaju dužni, plaćaju. Mogla bi cena biti bolja, ali sad o tom potom. Znači, nemamo nikakvu primjedbu na potraživanja od mlekare, mlekara to nas isplati. Mi nikad nismo menjali drugu mlekaru. Mi smo zadovoljni tu gdje jesmo, ja to stalno ponavljam, čovjek tu treba da gradi svoje ime i svoju ličnost. Da ne tražimo, ni Zrenjaninska mlekara treba da ide da traži mlijeko po Bačkoj, treba da se da uzima mlijeko od okolnih proizvođača. Ove druge mlekare treba da dolaze ovdje, znači to bi trebalo da bude rešavano na lokalu i to bi bilo mnogo bolje. Država nam isplaćiva subvencije, dobijamo državnu zemlju na pravo prečeg zakupa na stočarstvo. Ispoštovani smo i od strane države. Ko hoće da radi, taj može da ima, ali mora da shvati da je ovo jako velika žrtva držati stoku na otvorenom prostoru. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.